Brate, ja sam kasnio 4 minuta. Kako si ti kasnio, brate, kad ste od mene porao? Porko je stiglo 28.7.4.25, prvo klapa filma. Nisi ovo pravo? Jesi kurac pravo? Nisam, ja. Pa što nisam? Pa, zaboravim se. Ja, što je taj šal? Nešto singuje, da. Kako da kažu, da? Nisam mentor ili do kraja do kraja? Ja sam... Še je? E, ovej... Ajmo, akcija! Ekstra bore! Nisam, si normalan! Ja sam dovolj grazu. Ha, brate! Sva će... Evo te, što se mi ostali ne smijem u pičku materi, bro? Mali su, a što što imaju 100 metara, to nikom ništa. Padno. E, Clark, naležu svi točkovi. Jebili, znaš koliko bi ovo niz vrta, što bi morao podignuš ovo, jebili dobro. Evo, treba rutiti, možda ćeš. Je budista, drugi musliman i ono kao pravoslavni Srbin. Uđu kada ovde, pa onda priđe kameri, pa se tu malo uznurkom, jedan dođe ovde i onda oni uleću. I onda odatle... Dobre! Dobro čuje zvuk. Čekaj, čekaj, nešto mi zuji. Čekaj. Evo. Evo, prestao. Jebem ti kao. Ajde malo ispred, prvo zvuk. Ajde, ajde. I zašto ne znam sad kako ćemo za svetlo, jel će ti biti to dobro? U redu je, blendu sam otvorio, okej, okay, skroz. Super, ajde mi malo na ovu stranu. Ajde. To hoću da imam, to mi snima taj deo. Ej, jesi dobro zvuk čuje, a? Okej, zvuk, bit će to super.
pičku materi. Šta radiš, bre, budala? I kad ljudi budu videli šta smo otkrili... Ali sad stvarno moramo da se potrudimo. Da. Mislim... Šta ono tamo? Tamo! Gde? Tamo le. Ja ništa od ovog džubreta ne vidim. Tamo gde pluta ono naduvena svinja. Ha? Ma kakva bre svinja, bre levo čovjek! Juj, snimaj! Bote! Brzo! Trovlovi vodenjak. Samo mikrofon iz kadra, mamo. Števnjak, bre čovječ. Da, da, da. Što? Otišao. Jeste snimili ovo, a? Jesam. Či? Samo nisam uključio rec. Šta? Pa nisam uključio rec, ja sam mislio da je uključena, pa sam ja teo da je uključim, u stvari sam isključio, a ona je bila uključena i sad je isključena. Da, kao dupli klik, a? Tako, kompnost. Jebote koji si ti konj, brate! E, tišina, brate! Koji si ti konj, jebote? Put! Pa, jesi ti svestan koliko je nama ovaj projekat važan, a? Znam, ali... Pa šta znaš, je, pa šta... Znači, sada smo ovo uradili kako treba. Znaš ti koliko bi nam to značilo? Kameru, baš sve bi bre ponovili, je. Halo? Mislim, znaš, aj svakom se desi, brate, koji je ovo put da se tebi dešao? No, opet i ja, čitalje iz novina. Ne, mislim, potrebno je... Kako čituje? Ne znam. Čudovište iz Tamiša. Snimi ovo! Snimio sam, kako da... Nisam snimio, evo. Vidi, snimio sam. Daj mi da vidim šta si. Nisam... Snimio. Mamu! Jebe! Thank you.
Slušaj bre, barabe, ko gleda da priča više o ovom mašinu? Sad se pravite blesavi. Ha, naću ja vas, samo znate. Ima kiriju da platite kogod 22. Majku. E, slušaj, imate, pokažem novi trik. Znaš kako je dobar? Kakav trik? Hoćeš ti da mi umrem od gladi, ili šta? Šta ti je to na rukavu? Super trik, znam da će ti se svideti ovaj... Mani me trikova, molim te! A što si takav? Što me ne pustiš? Moje, jesi ti donao nešto za jelo ili nisi? Nisam. Jesam. Šta? Ništa. Ništa. Stvari, donao sam jedan hleb. A svež? Svež, svež. Makar nešto. A paprikaš da napravimo, Bog da nas svi... Ne dam zeku mog. Može. Pa jebote, ima da umrem od gladi ti i tvoj mali petuljko i ja i šta? Beži bre! Aha! Šta je to? Sarma. Au, jebote, šta je to? Smrad. Daj vam, možete s hlebom da bude dobro. A da, hleb je ovaj, inače svež. Nije toliko tvrd. Tebi ovo nije... Hajde ti pokažem novi trik. Molim? Novi trik da ti pokažem što sam naučio. Znaš kako je do... Ja... Što ja puknem sad ovim hlebom u glavu, a? Što si takav čovjek pa... Sećaš ti šta je bilo prošli put kad si mi pokazao dobar trik? Ali ovaj put iluzija je savršen. Ma, ajde, beži pri dosadan. Ajde, ajde, još samo ovaj put, ej, ali nije ko prošli put, ovaj put je iluzija savršena, znači... Čuti, nemoj da si dosadan. Tvoj red za otvoraš vrat. Ma nije bre. Jeste, ja se tukao prošli put sa onima što došli iz seku struje. Da, da, ali ti zaboravljaš kad je moma došao po Kiriju da sam ja otvarao vrat. Ima jedna poruka od njega na sekretarici. Možda je stvarno on. Ajde, otvori. Ajde, nemoj zajebaj. Ma neću bre. A kad si ti prvi put spasao život, kad zamolao da se udaviš, ha? Ajde, ajde, ajde. Idemo na tri. Jedan, dva, tri. Hej. Alo. Hej. Dobar dan. Mala. A ne vodu mu, idiote. Ja. Pa šta ćemo da pijemo, pa nismo platili račun. Da, da. Daj onu sarmu. Što ne bismo pojeli? Daj sarmu, na seri. Vam dobro? Ja se vama ne svestila, izvijem. Samo se vi opustite. Hoćete da popijete nešto? Nego? Pa? Kako mi vama možemo da pomognemo? Jo, eto, ja ne znam više nikome da se obratim. Ja sam čula da ste vi detektivi. Dobro ste razumeli stvari. Ja sam najbolji detektiv u gradu. Toliko imamo posla, ja prosto ne znam kako mi stižemo. Ja bih htjela da vi nekog pronađete, za mene. Moj verenik je nestao. Sve smo se tako nešto posvađali i više ga nema. Sve je tako glupo ispalo. I on je izašao i zalupio vratima. I više ga nema. U kući ga nema, na ulici ga nema, sama. Ništa ne brinite. Vratili ste se najboljom detektivom. Nego, kako vi rekao ste da se ono zovete? Ivan. Mislim, ja ne znam koliko će to ni da košta. Mi smo skupili neke pare i... Jeste ponili neki avans? Ja, pa ja nisam znala. Pa, ovako. Se mi lepo nađemo na... 300.
Mi smo skupili oko 50. Može? Onda smo se dogovorili. Počinjemo još danas. Hvala, lijepo. Hvala vam puno. Ma nema problema. Posao bre kao da je već obavljen. Reci mi samo, kako ćemo mi da znamo uopšte ko je taj lik i kako on izgleda? Poštovani gledaoci. Poštovani gledaoci, nalazimo se u velikoj sali Skupštine opštine Pančevo, gde će nam se svakog minuta obratiti gradonačelnica grada Pančeva na vanrednoj konferenciji za novinare. Posle serije misterioznih nestanaka više osoba, bez ikakvog traga u poslednjih nekoliko nedelja, javnost je šokirala takozvana pojava takozvanog čudovišta iz Tamiša, koga su navodno videli filmski amateri dok su snimali kadrove za dokumentarni film. Iako su imali kameru, oni ovaj, kao što rekoh, navodni događaj iz do sada nepoznatog razloga nisu snimili. Ž. Ž. Sada ćemo se obratiti gradonačelnik grada Pančeva. Mađe narkoman. Pa kako vas nije sramoto? Pa dete ste rasplakali. Ajde marš napad. Stikla. Marš napolje! To je taj lik, a? Dobro je da si je stigao. Najzad i mi nešto da zaradim. Nisam pošteno jeo već nedeljama. Ni brijač nisam kupio, ne pamtim. Dobro je se barem naučio brijati o jeftinom, da? Jesi vidio onog lika? Ama učinilo mi se, ajde. Nasmijena govedina production, ajmo. Ti opet jeo četulj iz mojih nove? Molim? Ne seri, evo te, znam da si jeo, pogledaj na što liči. Nisam, jesi lud? Pa da, ko prošli put? I u koji ti kura, znaš da volim ih čitam? Nisam, majke mi! Ali jede malo tvoje sličice, a? Ostoje to? A? Čitanju su sranje, a sličice su strava. Stoje. Iju! I šta sad, a? Ne, brate, ne, neće. Iju! Šta sad, mamu, ti jebem, bre? Ne, gdje kan, kan, jo! Šta sad, mamu, ti jebem, a?
Šta sad? Šta sad? Ste vi one filmađe, a? Ko si ti, Nick Slot? I Robi, ne? Pa, znaš, kao, Batman i Robin tam. Dosta, bre. Čovjek je nestao. Ovo je ovdje. Ja sam unavljen da ga nađem. E, najbolje ti da pričaš sa šefom. A gde je šef? A, tu je montaži. Ajmo. Šta bleneš, majmune, ajde unutra. Ćao. A, ko ste vi? E, ako ste došli da mi serete, da, kako smo mi neki narkomani i mrš napolje... Ali, ne, pa ja sam... Mi smo stvarno videli to čudovište. Pa ja sam Bora. Privatni detektiv. Ma mora da si čuo za mene. Bora. Ekstra Bor. Reklama. Ha? Nije bitno. Ovo je moj... I kako ja vama mogu da pomognem? Pa vidiš, mi istražujemo nestanak tog tipa, znaš. Pa, znaš one večeri kad ste vi, ovoj... Da. A? Je bi ti mogla me daš taj snimak gdje to pogledam, a? Ili da mi daš neku informaciju, pa da ja mogu da krenem od nečega. Slušaj, Bora, jel tako beš? Boro, mi sad stvarno imamo jako puno posla, ne znam baš koliko bi... Snima neki film i... Je li neka komedija? Dokumentarac. Aha, nešto sa ciganima. Ne, o ekologiji. Mi se jako interesujemo za ekologiju, jel' tako? Da. Da. Pa, znači vi dosta snimate? Pa da, imamo mnogo projekata na kojima radimo. Mislim, uglavnom sve to neke strogo umetničke forme. Da. Mislim, po neki put uleti neka komercijala, ali... Nego ljudi, svi primetili se ovdje dešavaju neke mnogo bizarne stvari, a? Ne! Pa jel, ne gledate TV, ne čitate novine? U svakom slučaju... Mi smo na tragu nečemu, počeli smo da radimo na tome. Mislim, to su neke opasne stvari, ne mogu... Pa, kakve opasne stvari? U pitanju su opasne stvari. Ne znate vi šta su opasne stvari. Niste vi igrali šah sa smrću. Jeste primetili kada su počeli da se dešavaju svi ti nestanci? Kad? Pa od kada je gradonačelnik... došla na presto. Ti misliš da od tad sve ovo... Pa li niste primetili nešto čudno u vezi nje, a? Ne. A to što je ona dete? Pa? I što ima 9 godina? Pa? I što je gradonačelnik? Pa? Pa viš, ima tu nešto, da... Ja ne znam za vas ljudi, ali meni nešto ovdje mnogo gadno spredi. Pa vidiš, jeste u ovom gradu, baš... Ma ne bre u Pančevu, nego ovdje sad, je li neko prdno možda od vas dvojice, a? Ej, Snežu, telefon. E, ljudi, stvarno moram sad da se ispratim.
Šta da vam kažem, ja vam savjetujem da krenete od nje. Koga? Pa od... Da. Aj, samo da mi ostaviš broj. Javit ću vam se ja ako još nešto otkrijem. Sad stvarno moram ovo... Da, dobro. Izvini, se mi znamo od negde? Pa znaš kad? Halo, dobar dan. Da, jeste pogledali? Ja isto mislim, da. Ne, to je samo radna verzija. Moj, hoj, ja sam isto tako razmišljala, može... Stvarno je čudno što je gradonačelnik dete. Ajde, što više to misli? Godzilla. Šta bi sad Harry uradio? Molim? Ma ništa nego... Znaš šta? Imam neki osjećaj. Mislim da je Sneža u pravu. Idemo da popričamo sa gradonačelnicom. Ajmo. Da. Imam novi trik. Uzmeš ketchup... Oj, nemoj da me smaraš, molim te. Gledaj ga opet onaj lik u mantilu. Gde? Ajmo ga pre tamo iza drveta. Pa šta s njim? Ma jebeš mi mater. Ma već sam ga vidio danas, garantno sprati. Ajde bre, kreći po paranoja u las pančem. Ma prati nas bre, 100%. Halo, bre. Pardon. Reci, brate. A kuda ste vas dvojica to krenuli? Pa nije ovo tri šešira. Šta je to tri šešira? Slušaj, mi smo detektivi. Imamo zakazano... Dobro je, Sam Spade. Paljba napolje. Ma rekao sam oba dvojica napolje. Kaži se obojica. Bre, marš napolje, bre. Dobro je. Čekaj, stavno, polako, stavno se. Znaš što mi govori da moramo da uđemo unutra? Ali kako? Imaš neki plan? Sad ću ja tebi da pokažem jedan trik. Ozbiljno? Koji? Strava. Slušaj, stani ovde kad ja krenem. Tvoj zadatak je da gore nađeš nešto sumnjivo. Nešto sumnjivo? Da ga jebeš. Čekaj, jebem. Čuje moj telefon. I gledaj sad mandraka na delu. Ja, opet ti, Nancy Drew. Ne, ček, stani, polako. Trik. Thank you.
Ajme. Jer ako nam Batman i Robin nisu od pomoći. Haj. Donos. Halo. Da. Ja sam. Da. Dobro. Šta? Preopterećenje. Ponovo. Ide u crveno. Dolazimo odmah. Šta je bilo? Ma, preopterećenje ponovo. Opet. Ako to ne sredimo, izbiće neki kurs. Ma, gore od toga, bre. Ne znam ni ja šta će se desiti. Nego... Ajmo mi odmah te fabrike. A jesu li zvali oni iz SS pošte? Nisu. A jesu li zvao? Pa jesam. Pa koliko si ih puta zvao? Po 100 puta, mislim. Pa zovi ih još 100! Prvi put ih zovi. Ako ta žaba ne stigne, pa ko zna što će se desi, čovječ? E, i zatvori taj prozor, jer razleteće mi se golubovi po kancelariji, mislim. Strašno. Thank you.
Petru, svaku tušu koru na koju šutra ulja i odgore liću. Sed. Ma, staći ćeš se sam, improvizuj nešto, šta ti ja pričam. Izvini, što smo morali ovako da te dovedemo, ali dobrodošao u kamp pokreta otpora. Da. Ovo je čuveni pokret otpora. Nikad čuo. Šta pričaš, bre? Naše diverzantske akcije su nadaleko čuvene. Si čuo možda za slučaj kad smo prevrnuli sve kante za smeće u užem centru grada, a? Jesi čuo možda? A jel si možda čuo za aferu semafor? Ne. Mada, dobro, nije ni bitno. Zaboravio sam se predstavim. Mene zovu Din. Dobro, Din. Šta je ovaj pokret otpora? Vidiš, to ti je jedna duga priča. Znaš, ovaj red, ovaj kamp ovdje, sačinjenju ljudi. Mutanat. Znam kako ti to zvuči, kao ninja kornjače i svi smo mi žrtva mutacije. Naravno, ne svojom krivicom. Zatrovana voda, vazduh, neko na radnom mestu, ne znam ni ja više. Spontano smo se kasnije okupili u ovom kampu i daleko od ljudi, civilizacije. Unakaženi, odbačeni. Tu je Eikim. Baca oko. Esid. Šora kiselinu. Sulfidno valjda. A da. Dovedi ti Boška. Boško Kombuha je recimo jako specifičan mutant iz naše ekipe. Pokaži mu Boško. Šta da mi pokaže? Pokaži mu. Fuj! Pokaži mu, Boško. Potpuno sam zaboravio da ne znate za Boška. Odvedite Boška da se odmori. Kad prdne, zagrmi. A da, tu je još jedan član naše ekipe. Pop Ratko. Pop. Je li Pope? Pa je, kakve te mutacije zakačila, a? Sad pričaš s Bogom. Ne, suprotno. Mutagen je mene načinio teistom. Više ne verim u Boga. Puh! Šta sad ja da radim? Pop Ratko je naš najveći stručnjak za oružje. Mislim, pravo oružje. Šta je bilo, a? Ratko, u redu, polako malo, smo se dogovorili. Polako, smo rekli polako. Nadam se ti to sranje na vodu, a ne na olovo. Ratko, ajde, u redu je. U redu je. A ti? Ti si nepokretan, vidim, znači čitaš misli, tako? A ne, ja sam tu, ono, mislim, vozim se, dobra fora je. Pa dobro, šta je s tobom, to je normalno, šta? I znaš ti, šta znači Din? Tuvanska industrija... Ne. Din znači duplo ili ništa. Šta je duplo? Šta je duplo, je. Pa... Aha. Sada planiramo najveću diverzantsku akciju. Najzebaniju akciju do sada.
nanećemo takav udarac toj bandi koja nas truje svih ovih godina. E, dje, sine, a? Ponovo padaš u vatru. Pa jok, ja to se kao živi malo i odvuče me misao i... O ne bre, budalo, upusi u vatru. E, e, redo, redo, sve pod kontrolom, sve pod kontrolom. E, e, sve pod kontrolom, sve pod kontrolom. E. Kao što rekoh, planiramo najveću akciju do sada. Šta ću uraditi? Planiramo da... Da? Našaramo auto lakom u sred centra grada u Atrovači. Šta misliš, a? Mislim da je glupo. Što glupo? Ako već hoće napraviti neko sranje, što ne dignete nešto u vazduh? Evo most, na primjer. Most. Brzo! Doki, oki se čuje nešto 2 km odavde. Brzo, brzo, idemo, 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 ljudi, idemo! Idi brzo, pocinišu, brzo! Moraš da bežiš brzo. Što, što se dešava? Nemam pojma, je. Slušaj, ti si jedan od nas. Što pričaš, bro, čovječ? Kad ti kažem, ti si jedan od nas, a na tebi je da pronađeš svoje moći. Ne, ništa ne razumem. Čemu se ovo radi? Šta? Moći, slušaj, Boro, idi na ovu adresu. Tamo ćeš naći sve odgovore. Idi sada, idi brzo. Pronađi moć u sebi. Pronađi moć u sebi. Isprati ga. Nekad smo prskali komarci. Se sećaš ti? Opa! Dobro. Prijatelju. Mogli smo da ostanemo. Mogli smo da, još da ostanemo. Da ostanemo. Ali službe na prvo mesto. Jeste, jeste. Rekli su mi, sve preko 20 kg. Tako, 20 kg, ja svaki nedelje lovim sve po 15 kg. Nemam da 20 kg. 20 kg, ja juče. Sa ovakvom siseljkom. Pitaš mi je 22 kg, ja sam juče. E, nije, sad. Majke mi 22. Nosio sam u transfuziju za krv i kaže 22 kg, evo ti mi 150 maraka. Evo. Dobre, donesiš još, mi ti platimo još. Sad svi će, sad oni izlaze. Dva takva, 300 maraka. Evo. Dobre. Jeli, koliko čekamo već, ja? Ajde, ustaj. Ajde, Houdini, ustaj, ajde. Nisam spavao, samo sam... Nas neko zajebava ovde. Garant, meni sve ovo deluje kao jedna ogromna zajebancija. Ma daj. Što bi me lagali? Nego reci ti meni, jesu oni stvarno pomiljali neku žabu? Dekija mi Copperfielda i žabu i neku fabriku. Fabriku? Kakvu sad fabriku? Ništa mi nije jasno. Znaš šta, Sneža je bila u pravu. Ovdje se stvarno nešto čudno dešava. Pa šta se smeješ? Sneža, ja mislim da se ti malo zaljubio u nju. Zna se ko je ovdje pravi sranje kad se zaljubi. And I will always love you. I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night. I love you, baby, trust in me when I say,
Oh, pretty baby, from the city boy, pretty baby. Just a lonely night, oh, pretty baby, just a pretty baby. Just a lonely night, oh, pretty baby. Mogu ja da poručim neku pesmu. Dani, jel može ono Toša? Čija? Ja. Ti. Ti. Ja. Ja. Ti. Ne steri bre. Gle. Aha. Šta sad? Idemo da vidimo šta se dešava. Šta ko je neka sekta u pitanju? Ma kakva sekta? Otkud znam, neki pederi nešto. Ko u onom westernu što sam gledao. U kom westernu? Pa u... Gle, ode ovaj. Brzo, za njim. A ja idem u magacin da proveriš. Gde? A u magacin? Idi za njim, ovaj, vidi šta radi, špioniraj ga, prati ga, snađi se. Dobro, dobro. Ja sam od instalatera. Šta je bre ovo? Što te boli kurac? Ajde polazi. Ma nemoj bre ti ja sada... Što ti nije jasno? Ne. Ću ja da ti objasnim. Šta je, nikad nisi vidio robota? Vidim da smo i ti ja nešto upecali. Šta je bre ono tamo? Ma opusti se. To ti je neki kim... robot. Prevara. Ovo je ovde kidnapovao neku devojku, vidio sam tamo napolje u auto. Čut bre! Ko su bre ova dvojica? Ko su ova dvojica? Pa što mene udaraš, on je rekao? Šina! Nemam pojma. Što ćemo da radimo s njim? Bući. Ja mislim. A vi ste neki blizanci. A! Jesi ti ćorav? Aj nemoj se praviš pametan. A ne, nego ću se pravim glup.
Kako će se brčkava dvojica? Ajde, polazi, los! Moš napolje, moš napolje! Lažno čudovište. Šta se ovde dešava? Nemam pojma. Ali jebat ću Kevu. Bar smo pobegli onim komarcima. Pa da, već i svanulo. Moj brat je mrtav. Ajde, polazi! Ajde, los, los! Šta, gledaš pejzaž, a? Ma ne, nego gledam odade da vas povacam. Evo, može nešto da se dogovorimo, ne znam, evo ti neke pare imam. Ne. Nego, jel osjećate da smrde neka govna, a? Skači! Stani, nisam vas ni upucao! Šta sad? Pa šta sad? Sad će voz da eksplodira, čovječe! Pa neću! Ujebote! Buro! Pa ja ne sam zaplio! Da! Ko? Pa da ste vi normalni? Preopterećenje, opet!
Ma nego ko je kriv? Ma će svi da pomremo bre ovde bre. Do toče bre. Ma doviđe. Ništa od žabe. Opet. Pa da li si ti normalan? Što ja? Nisam ja kriv. Dobro, ajde, izvini. Što ne znam šta pričam, poludela sam. Nego slušaj. Ponovo izbilo preopterećenje u fabrici. Opet? Možda smo preterali. Možda da vidimo šta je sa tim uređajima. A žaba ako ne stigne, oni ljudi već počinju da se gube malo. Mislim, počinju da misle. Pa šta ćemo sa fabrikom? Pa ja... Halo? Ko? Kad? I šta se desilo? Obojica? Kako ne znate? Pa gde su? Dobro. Ma nađite ih pobogu. Ma ne laprdaj više, nego radi. Mš tamo, mš. Neko je saznao. Koliko ih je, majku im jebem. Skroz mi čudno deluš, ti siguran da su oni tebi dali pravu adresu? Pa nisam... Mento! Rekla mi je da su sve provalili i da dođemo ovde u 4, a oni će već biti ovde sve sa kamerom. Četiri. Sad je 20 do 5, čekamo ih već. Pola sata. Ona misli se ovde pravi droga. Umaču karton u tamiš, a onda ih izvozi u Kolumbiju. Odatle ih dalje distribuiraju. LSD. Tako nešto. Samo još bolje. Miš da je to istina? Teraš mu ga, garant nije. Se uskoro ne pojave, ulazimo unutra. Kako ti znaš tu Snežu uopšte? Koga ti tražiš, mali? Snežu. Snežu, o, ona se odavno ocelila. Otišli su u Pančevo. U Pančevo? Pa ja im uvek kažem, šta ćete u Pančevo, Pančevo je zagađeno. Ali tako su odlučili, šta ćeš. Pa da, tako su hteli i otišli. Gde si ti do sad bio? Što nisi dolazio kod nje? Kladim se da je onaj Sava unutra. Sigurno su ga kidnapovali kao i onu devojku što sam vidio. Jo, majku im bolesno, šta to rade? Ma pederi se, htaši, da ti kažem. E, dosta mi je više ovog posla, stvar. I meni. Jo, kad bih imao para, kupio bih jahtu. Ja bih upisao školu za iluzioniste, pravo. Ti, nabavio bih sva izdanja Harry Potter. U Americi. Tvrd povez. Ušao bih u udruženje. Pozio bih se ceo dan na suncu. Nastupao bih kao prediluzionista. Ti čitao. David Copperfield. I još kad bi Sneža bila tu. Bio bih najbolji. Sneža! Nema ih. Mora da mi se nešto desilo. Ajde. Ma kakva bre struja? Šalim se bre, kakva struja?
ga, nisam imao drugi. Pazi to, znaš što je bilo prošli put. Ruki gore, mamicu ti imam, aj čaroj. Mamicu ti sektašku. Gde je Sava? Govori brzo. Koji Sava? Ma znaš ti dobro koji Sava, bre? Ne znam, stvarno. Gde je Sava ili ode glava? Gde je Sava, mama ti kurava? Strava! Čovjek je nestao pre neki dan. A, taj. A sad znaš, a? Znam. Pa gde? Ko? Pa Sava, ko je moja baba? Eno ga u kazanu tamo. Molim? Tamo meša se u onom meša se sa ostalim aditivima. Molim? Nije loš, mogu ti reći. Molim? Kažem, nije loš. U glavu ću te ne boro, polako. Mame su ti manijačku. Freeze frame. U kazanu? Ljude, mećeš u kazan, a? A gde je filmska ekipa? Koja je filmska ekipa? Pa sad ne znaš i to, a? Ma gde je filmska ekipa? Glavu ću te otkinem. Nema potrebe da se derete. Osim boru. Moram da priznam da ste me iznenadili ko sam Boru. I vi i filmska ekipa. Kakvi su ono kazani ispred? A ono čudovište. Jel vi to drogu pravite, a? Koji rezultat bio si još? Polako, polako. Sve ću vam objasniti. Vi neuki semljan. Semljan? Da li ste čuli za enciklopediju Galaktiku? Jesam ja. Šalim se, nisam. U enciklopediji Galaktika. Pančevo stoji kao najspecifičniji grad. Prvo, jako ste glupi. Šta tu činjenica? Glupi ste ljudi. Drugo, imate toliko fabrika i previše, tako da ste bili idealni. Idealni za šta? Da ovde dignemo još jednu fabriku bez da neko primeti. Šta pravite, lebati, a? Doći ćemo i do toga, nego prvo da vam pričam o mojoj rodnoj planeti. Planeta Nibiru, za koju vi, zemljani, neuki ignoranti, nikad niste čuli. I jedno divno mesto. Kud me zakači da me pošalju? Što je budala? Ma ne pizda. Znači sve da vas jebem dva kuca! Čekaj, stani, bro, stani malo, čekaj, stani, plati. Mrzim da pričam dva puta. U svakom slučaju, mi smo najveći proizvođači najboljeg goriva koje postoji u ovom kvadrantu galaksije. Kako gorivo? Svemirski ćumor. To je najprafinjenije gorivo koje postoji i na dobroj oceni. Lepo zaradimo. Ali, pusti da naditim. Brate, ovo je gore nego onaj put kad sam zaboravio kako da sednem. Aditiv bez kog svemirski ćumor ne bi bio vrhunsko gorivo, ste vi. Vi! A šta je to vi? Ma vi, bre, ljudi! Jedan čovjek na dva svemirska galona. To smo slučajno otkrili kada je čista čupa ukazana. Od tada stalno grabimo ljude po gradu. A zato su ljudi počeli da nestaju. Bravo, mala! A da ne bi bilo sumnjivo, onda se napravi čudovište Stamiš. Bravo, i ti isto! To je njegova ideja bila, meni se nešto i nije sviđa, malo glupo, ali dobro, sad nema ni veze. A kako si ti uopšte postala gradonačelnica? Da, baš mi je to aktualni problem. Znate, postoji na planeta 1000 sirijeva na kojoj živi 1000 žaba. Kada tu žabu stavite u neki region, možete da hipnotišete sva bića u okolini. Da veruju u šta god hoćete. Tako sam ja šutnula bivšeg gradonačelnika i vrlo lako hipnotisala sve vas.
Mnogo ste glupi, nije trebala velika žaba. A gde je bivši gradonačelnik Srle? On je vjerojatno već negde izduvni gas u svemiru. Aha, tako znači. Problem je jedino što žaba nema trajno dejstvo, baš treba da mi stigne nova pošta, ali kasnije. Ajde, dosta bre priču više. Dvoje će odmah ukazane, a ostali čekat ćete svoj red. Nažalost, ne mogu da odmah da vas ubijem, mora da vas ubacim žive. Bajati leš, nije dobar aditiv. Joj, pa svi ćemo da... Stani, nisam dobro sinhronizao. Nema veze, onako će da umremo. Boga mi hoćete. Pazi na njih, idem da vidim šta je sa pogonom. Ko će prvi ukazan? A da probamo da se odvežemo. Pa ne znam sad... Tiše tamo! Pronađi moć u sebi. Pronađi moć u sebi. Pronađi moć u sebi. Svi brzo držite dah! Ti si odvezan? Pa ja se odvezu još pre pola sata. Sti, čuo nešto? Overload. Nisam. Sad ću da znam. Bor. Pa šta radiš ovdje? Umireš, Bor. Stvar. Majke mi. Pa šta će sad da se desi? Ništa, zasrli ste stvar. Zagreb ne živi? Ne, lupi gluposti. Pa šta smo zasrli? Da ste bili malo pametniji, svega ovog ne bi ni bilo. Možda bi otišli na neku drugu planetu. Misliš? Ko vas jebe kad ste glupi? Što više ti staviš?
Vi ste čudovište. Vi glupi ljudi. Ja sam čudovište. Odlazim, Bora. Pa stani! Pa reći da budem glup! Pogledi su gledi. Dok se kreni, ja zamila nama nestajanje sledi.
se lede, to ne interesovanje da se slože svesti blede. To je to što ruši osvešćivanje iz memla, kada odlučno se traži, ali volje nigde nema. Zrelu stenu svoga podrazumeva futuru, ako tako stvari stoje sve ukazuje na buru iskrivljenih misli onih ljudi koji trpe. Koje kakve misije što osjećanja crpe. Polusvesno bežim od prokletstva okoline, ali bežanje od neizbežnog baca sa visine u najveće dubine onog iskonskog straha, da u mraku sasi sam ostaneš bez draka. Gonjim težnom da oslobodim se košmara, još jednom prednost dajem onom sektoru što stvara te u domenu sposobnosti katarnoli i težim, stoga prestoji mi bitka s njima čeka bežim. Na rivici života naši pogledi su gledi. Dosta zabranja na temu, ovog puta bit ću glasan. Izbacujem iz sebe sve industrijskog porekla, što mi remeti suštinu postojanja i čoveka. Pa neka se osjeti žestina probuđene pravde, kako skidaju se maske te zagušljive parade. Sa sredstvo ovog puta izabro sam govor, dok je čit u našoj glavi, nama svima sledi horor. Na rivici života naši pogledi su gledi. Don't say candy, I